evo i neke od tema o kojima ćemo mi pričati i recimo šta je rekao juče predsjednik Vučić. Kaže, svi pričaju o miru, o kompromisu, a pitanje je koga istinski želi. Pandorina kutija nije otvorena 2022. kada je počeo rat u Ukrajini, nego 99. i 2008. To je poručio predsjednik uoči obraćanja u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija danas. Srbija u Njujorku je dodelila inače odlikovanja predstavnicima država koji su glasali protiv rezolucije o Srebrenici. Proširenje Evropske unije je najviši prioritet na našoj agendi. Srbije mesto u Evropskoj uniji. To tvrdi komesar Oliver Varhelji. Ove i ostale vesti ćemo komentarisati ovoga jutra sa mojim gostima. Bratislav Jugović, član glavnog odbora SNS-a i Marko Matić, direktor Centra za odgovorne medije. Dobrodošli, izvolite. E, malo pre sam pročitala, dakle, koja je agenda za danas, šta je plan u Ujedinjenim nacijama. Svetska vest broj 1 je da se u stvari Biden kao američki predsjednik danas obraća i poslednji put i centralna tema oko koje će se vrteti verovatno velika većina govora je situacija u Gazi i na Bliskom istoku. Ukrajina je na drugom mestu po važnosti, a gde smo mi? Pa, ako me pitate za Bajdenov govor, mi će... Ne mislim za Bajden, mislim za svetske lidere uopšte. Vidite, i vidjeli ste u debati u Sjedinjenim Američkim Državama predsjedničkih kandidata, ne pominje se. Ne samo Srbija, ne Kosovo, već ni Zapadni Balkan. Dakle, vi ste nabrojali, trenutno su mnogo neki važni prioriteti. Dakle, imamo zaista urgentne, užarene tačke. Vidimo da se širi se rat u okolini, u okruženju Izraela, širi se na Liban, na Hezbolah, u Ukrajini se stanje ne smiruje. Dakle, nas nekako posmatraju sad kao, da kažemo, neka potencijalno neuralgičnu tačku koja je u priličnoj meri pacifikovana, ali nažalost ne i završena, jer mi imamo dva žarišta na Balkanu koja su neugašena, to su Kosovo i Metohija, to su Bosna i Hercegovina, koja potencijalno mogu da plano i da naprave veliki problem u ovom delu sveta. Naravno, očigledno je da ključne zemlje koje imaju uticaj, a ovo naš region se smatra, bar ga oni tako smatraju, dvorištem uticaja, sferom uticaja zapadnih zemalja i dakle oni žele da završe to i kroz priču o normalizaciji odnosa između Srbije i Kosova i kroz priču o Dejtonu 2 koja se sve više provlači kroz diplomatske krugove. Dakle, oni žele da završe da dogase te neuralgične tačke, ali nije im to visoko na listi prioriteta. Dakle, to može da traje i godinu... Možda je to zbog litijuma. A može i 10 godina da traje. Znate, možda traje godinu, a može i 10 godina. Njima to nije mnogo bitno, ali nama životi prođoše u gašenju tih neuralgičnih tačaka. Da, ali kad njima nešto nije bitno, onda mi kažemo to po nas ne mora nužno da bude loše, nego dobro, jel? Apsolutno. Od slučaja do slučaja zavisi. Pa mislim da vam je ovo odlična percepcija. Pa litijum je između ostalog i geopolitičko pitanje. Apsolutno. I zašto bi neko pravio dramu u zemlji koja ti je potrebna, odnosno na teritoriji koja ti je potrebna, tako? Tako je. A ekonomski odnosi će sasvim sigurno se zasnivati na novim resursima. Litijum je važan resurs, mi ga imamo. Vi hoćete u stvari da kažete da nama litijum obezbeđuje mir, jel? Pa uvek geopolitika obezbeđuje mir. Marko je to sad ovako baš lepo objasnio da zamislite sad da imamo, da postoje neki resursi na tim neuralgičnim tačkama. Pa naravno da ili bi bio žešći sukob ili bi bio mir. Ovako nešto mlako, kako si ti opisao kakva je trenutna situacija na Zapadnom Balkanu, sasvim sigurno ne bi bila. Prema tome, litijum nije samo ekološko pitanje, nego je i
geopolitičko pitanje. A da li to znači onda da te neke velike u svetu ne interesuje? Da će litijum doneti prosperitet na celom Balkanu, zapadnom Balkanu, a ne samo u Srbiji. I litijum je šansa za smirivanje, trajno smirivanje. Da li to znači da onda ih neće interesovati mnogo kako kompanija koja je dobila mogućnost da iskopava litijum u Srbiji, kako radi i po kojim standardima, zato što ih interesuje samo litijum? Pa, naprotiv. A vi znate gde je li? Mi svi znamo da je to u zapadnoj Srbiji. Dakle, tu u zapadnoj Srbiji pala jedna carvina. Tako? Pa niko nije lud da radi protiv svog interesa. Dakle, ta kompanija, ako ne bude poštovala ekološke standarde, ona, zakočit će se njen biznis. Ko će ga zakočiti? Država Srbije? Narod, pre svega. Pre svega narod. Taj narod je pobedio carvinu. A zakočit će ga i država. Pa dobro, ali deo naroda i ne veruje Rio Tintu. Narod je država, narod je birao Vučića, Vučić će ga zakočiti. Ako to ne bude bilo po ekološkim standardima. Ali kad pričamo o ekološkim standardima, dajte to da prepustimo naučnoj zajednici. Znači, sve ono što je ekološko pitanje, naučna zajednica. Ono što je geopolitika, Aleksandar Vučić. Jer se on u tom poslu, odnosno u pozicioniranju Srbije na međunarodnoj areni, pokazao kao do sad najbolji od kojih ja i Marko pamtimo. Jeste slušali juče predsjednika Vučića? Ne mogu sad da govorim o nečemu što od nekim liderima koje nisam gledao, ne mogu da govorim o kralju Aleksandru i da poredim kako je, da li je Obrenović bolje ili nije, ali sasvim sigurno u posljednjih 50 godina najbolji političar kojeg smo imali. Nije slučajno što pobeđuje dva puta u prvom krugu. Jel bolje i od Tita? Pa Tito nije bio naš. Nego? Pa jugoslovenski. Najblaže rečeno. A kakav je bio po Srbe Tito? Ne bih da koristim neke grublje reči. Kakav je bio po Srbe Tito? Pa ja sam rođen u godini kada je on umro, tako da eto, kako ja mogu da kažem, nisam doživeo. Nisam kompetentan sagovornik na tu temu. A nisam ni istoričar. Ali ste čitali, ali su vam roditelji govorili. Ali su vam govorili prijatelji od roditelja. Dakle, nije ti to neko... Ja sam rođena godinu dana posle njegove smrti, pa, kako vam kažem, znamo... Jeste li nosili pionirsku maramu? Ja sam poslednja generacija. Poslednja generacija, da, ja sam bio pionir. Evo, i Sonja mi kaže 82. godište, ona je poslednja generacija. Pa nije nego 80. Jel' tako? Koje ste vi? 80. Da, a ja sam 81. A sam išla s generacijom 80. I nama su govorili, vi ste poslednja generacija Titovih pionira. Ne, mislim da je 82. Da. 82. Poslednja generacija. Pravo si, Sonja. 82. Zato što je to bilo do 89. 89. 82. godište je krenulo u prvi raz. Tačno, napunilo 7 godina. Ali sad, da vam kažem, kada predsednik Vučić kaže da su mir i bezbednost na staklenim nogama, šta to onda znači? Da treba mnogo mudrosti današnjim svetskim liderima da bi tu taj mir nekako održali još na tačkama gde mir postoji? Ili da treba mudrosti da se zaustavi rat? Jer kako je rekao juče, dakle to nam je nasušna potreba je da bude mir. Ja mogu reći šta ja mislim. Tačno je da treba mnogo mudrosti, ali mislim da je Rusija nesalomiva i da se s njom ne treba igrati. Treba ići za pregovarački sto. Mi smo država jedina u Evropi, ako bismo izuzeli Belorusiju, ali jedina koja je na putu evropskih integracija, koja nije uvela sankcije Rusiji. Dakle, koja je prijatelj i sa Istokom i sa Zapadom. I to možemo da zahvalimo predsjedniku Vučiću. Prema tome, Beograd je tačka gde se može pregovarati. Potencijalna tačka gde se može pregovarati. Nije jedina, postoje mnoge druge i tako dalje. I to je isto dobro za Srbiju. Još jednom ponavljam, ne valja ljutiti Rusiju, ne valja se ulaziti u dublji sukob s Rusijom, jer je Rusija nesalomiva. To je moja percepcija. Dakle, nisam vojni analitičar, nisam stručnjak. Ne razumem vas, ajde mi to malo pojasnite. Šta hoćete da kažete? Rusija je trenutno u sukobu, dakle napala je... Ona je nesalomiva i kakva god sila da se... Mogu da vam postavim pitanje, pričate preko mene. Dakle, Rusija je napala Ukrajinu.
Da, ali... Šta znači nesalomiva? Nesalomiva je, ali Ukrajina koristi naoružanje koje dolazi sa zapada. Nije isključeno da će u nekoj perspektivi i da se zemlje NATO uđu direktno u sukob sa Rusijom. Što, naravno, ne daj Bože, to je već treći svjetski rat. I hoću da kažem i da dođe do takvog scenarija gdje ne možemo zanemariti silu i snagu Sjedinjenih Američkih Država. To potpuno ne smije se zanemariti. I oni su nesalomivi. Znači, ako dođe do sukoba dve nesalomive sile... Onda će svi mali da nadrljaju, jel da? Možete da zamislite šta će se dogoditi. Da, onda će šta da se dogodi, Marko? Dogodit će se sukob nesalomivih. Nesalomivih, da. Ali, jel možemo uopšte da zamislimo taj scenario? I oni koji su nesalomivi će nestati. To bi bilo... Da, u ovom današnjem svetu, ako pričamo o litijumu, resursima, parama i tako dalje... onda svakako nikome u svetu nije interes rat. Ali se trenutno zvecka oružjem Amerika, Evropa, Rusija. Pa vidite, sad proizvodno bi bilo reći da nikome nije u interesu rat, jer neki su zadovoljni postojećom raspodelom snaga, odnosno moći, resursima, neki nisu zadovoljni. Dakle, oni koji nisu zadovoljni uvek će težiti revizionizmu, pa ako se osete da su jači, oni će i ući u rat. Ko nije zadovoljan? Pa su zavisno po kom pitanju. Ako hoćete raspodelom moći i uticajem u svetu, svakako je da nisu zadovoljni Rusija i Kina. Ako gledamo... A se za to ratuje? Pa naravno, pa to vam je... Znate, uvek ste imali kada jedan poredak postoji i kada neko želi da ga promeni, on se naziva izazivačem. Uvek ste imali izazivače. Pa tako su izbijeli prvi, drugi svetski rat. Nemačka je htjela da menja poredak. Ona je nastala relativno kasno, 1871. godine. Tu su već postojale velike sile. Postojala je Francuska, postojala je Rusija, Velika Britanija, imali su i kolonije, Nemačka je kasno ušla, dakle ona je bila izazivač, to je izazvalo ratove. Između ostalog, jedan od uslova za ulazak u rat Sjedinjenih Američkih Država u drugi svjetski rat bilo je da se nakon rata izvrši dekolonizacija. Pa i Britanija i Francuska koje su bile na strani pobednika morale su da se odreknu svih kolonija. Zato što su ih Sjedinjene Američke Države uslovile, jer jasno je bilo da je to bio uzrok rata. Dakle, izazivači su tu. Ali imate situaciju recimo u Izraelu, gde Izrael je sada procenio trenutno da je vojno dominantan, da Iran ne može da uđe u otvoreni sukob sa Izraelom, da nema taj kapacitet, da Rusija ne može da pomogne Iran jer je zauzeta sukobom u Ukrajini i Izrael, vidimo, ide svesno na eskalaciju, koristi svoju vojnu moć da oslabi i Hezbollah i Hamas i sve iranske proksi grupe u regionu. Dakle, da reši to pitanje za narednih 30 godina, zato što je sada dominantan. Ajde da se vratimo samo na priču o nama, pa ćemo raširiti. Naravno. Dakle, juče smo imali odlikovanje, dakle, pred današnje obraćanje predsjednika Vučića po našem vremenu večerašnje. Evo i Večernje novosti pišu mnogi lude zbog ordena koje ćemo dati prijateljima. Pandorina kutina je otvorena 99. godine. Sada očekujete da Turska kaže hajde da priznate i Severni Kipar kako smo mi priznali Kosovo. Dakle, oni koji su glasali protiv rezolucije o Srebrenici odlikovani su i rekao je predsjednik da je ovo samo naša stvar. Dakle, treba li u ovom svetu da ovakve stvari budu samo naša stvar? Pa ako me pitate na dodelu ordena, naravno to je unutrašnje pitanje svake države kome će da dodeljuje orden. Da li će neki, ovo što pišu u novosti, mnogi će da polude... Ja se nadam da neće, nema ni razloga za time, jer, kažem, to je unutrašnje pitanje Srbije kome će da dodeli orden, ništa to ne znači na međunarodnoj areni, to je naša način da se mi zahvalimo onima koji su bili uz nas. Da li će to da promeni odnose u svetu, da li će nekome da smeta što je ruski ambasador dobio orden, apsolutno ne. Dakle, to je za njih irelevantna stvar. A da li je to Rusima važno u ovom trenutku? Pa Rusima jeste, jer Rusija je evo pokazala to i glasanje u... Dobro, ali činjenica je da je u Njujorku dobio ruski ambasador taj orden. Da, pa da. To možda iritira neku stranu. Ali što se mene tiče, to je opet još veći stepen uvažavanja prema ambasadoru koji je zaista dao doprinos da
da se ta rezolucija... Za Rusiju je to jako važno u ovom trenutku, jer Rusija je prilično izolovana na međunarodnoj sceni. To je pokazalo i glasanje na samitu za budućnost. Kada je usvajan pakt za budućnost, Rusija je dala onaj amandman da se zabranjeno je, dakle, da se pakt bavi, da se izuzmu stvari koje spadaju u unutrašnju nadležnost svih država, i to je podržalo svega 7 država. Dakle, pored Rusije još 6. Dakle, tu su Iran, Sirija, Severna Koreja, Belorusija, Nikaragva, čini mi se, i evo, nemojte da me držite za reč, Sudan. Sudan je 7. Dakle, to je ruski blok. Svi ostali su bili protiv. 143 zemlje su bile protiv ruskog amandmana i bilo je nešto malo uzdržanih. Na svim glasanjima u Ujedinjenim nacijama, kada se priča o teritorijalnom integritetu Ukrajine, Rusiju ne podrži više od tih 7 država. 6-7 promenljivo. Bude nešto ne u ovih uzdržanih. Jel su to moćni saveznici? Šta kažete? Jel su to moćni saveznici? Apsolutno nisu. To nisu. Vidite, to su zemlje koje se smatraju otpadničkim, koje su obično pod sankcijama, to su totalitarni režimi. Oni nemaju apsolutno nikakav uticaj u svetu. Kakav uticaj u svetu ima Severna Koreja danas? Apsolutno nikakav. Ona je izolovana. Ali vi imate situaciju, dakle, se ovdje kod nas i u nekim još... da kažemo, medijima i na zapadu, ako hoćete, postoji škola mišljenja koja kaže, dolazi do preraspodele moći i formira se novi blok. Pa svi pričaju o to. Pa da, ali ko čini taj blok? Rusija, Severna Koreja, Iran i Belorusija. Pa to je manje od Varšavskog pakta, koji su na silu držali u sebe. Dakle, nije to nikakav blok. To su Rusija i 3 otpadničke zemlje. To nije blok. A Kina? Kina nije u tom bloku. Kina igra drugu igru, jer Kina... 80% kineske spoljne trgovine i investicije oslonjeno je na Zapad, a 16% na Rusiju. Dakle, Kina igra svoju igru, Kina ima svoj put zacrtan i ona će praviti blok, ali ne da bude ona uz Rusiju, nego Rusija da bude privezak. Privezak Kine u tom odmeravanju snaga. Jer pa zapravo, da, trenutno Kina se čini izazivač. Da Kina pruža Rusiji podršku. Tako je, pa, ali koliko je pruža podršku? Veoma umerenu, politički. Dakle, pa evo, da li bi Rusija preživela sankcije koje ima da nije svoju trgovinu prebacila na kinesko tržište? Pa Rusiji nisu uvedene trgovinske sankcije. Ona trguje sa Zapadom. Uvedene su, dakle, čak uvedene su sankcije Evropske unije uvela na transport ruske nafte preko zemalja Evropske unije. Gas nisu uvedene sankcije. Gas je, sticajem okolnosti zbog uništenja ovih, zbog diverzije gore u Baltiku, uništenja Severnog toka 1 i 2, zato nema gasa. Ali vidite, ako pominjete, jer izvršena substitucija izvoza gasa, ono 160 milijardi kubnih metara godišnje koje izvozila Rusija u Evropu, znate koliko izvozi u Kinu? Ne više od 40 milijardi. To je manje, znači, četvrtina samo onoga što je izvoženo u Evropsku uniju. Što se tiče trgovinskih sankcija, Rusiji su uvedene sankcije na izvoz, dakle, zapadne tehnologije, na transfer novca, ali trgovinske sankcije nisu uvedene. Da. Šta ste hteli? Nekoliko puta ste hteli da se uvešate? Da, rekao je, govorili ste o gasu. Vidite kako kad je resurs u pitanju, nema sankcija. Pa hoću da se vratim na ovaj resurs koji mi imamo. Čini mi se da je Nemanja Rujević, jer tako je novinar Deutsche Welle, mislim da je on juče gostovao na jednoj televiziji i da je rekao da ne postoji ni jedna, pošto on prati politiku u Nemačkoj, da ne postoji ni jedna politička snaga u Nemačkoj koja je protiv iskopavanja litijuma na teritoriju Nemačke. I da su zeleni jako oslabili upravo u Nemačkoj. Tako da hoću da kažem da ta hajka na rudarenje je... A vi sve vreme, mi o jednoj temi vi na litiju, mi o jednoj temi vi na litiju. Što? Što vam je to toliko važno da objasnite u smislu geopolitike? Da se vratim na početak, litijum će nam obezbediti poziciju u kojoj neće niko da nas dira. Eto, ovako narodno rečeno, razumete? Tako smo krenuli sa tenzijama u svetu i rekli ste hoće li, eto, Srbija i Zapadni Balkan nisu bili tema i sami ste konstatovali, možda je to za nas i dobro što nismo bili tema, i ja vam kažem da, u pravu ste, nije dobro, dobro je što nismo bili tema u tom smislu. Pa da, ali mi trenutno nismo blizu početka gradnje rudnika litijuma. Još uvek nismo. Dakle, treba Rio Tinto svašta treba da dostavi Ministarstvo ekologije i Vladi Republike Srbije od studija i nacrta, pa da onda to vlada pogleda, pa da onda stručni ljudi o tome razgovaraju da bi došlo uopšte do dobijanja dozvola. Tako, rekao je predsjednik, na minimum 2.
recimo da je i tri. Recimo da je i tri godine. Pa šta je tri godine naspram 50 godina? Ma znam, ali tri godine u ovakvom vremenu, ali tri godine u ovakvom vremenu, ovakvih tenzija, ovakve situacije koje žive Srbi na severu Kosova i Metohije, ovakvog ponašanja Aljbina Kurtija, dakle, da ne navodimo sada i region i celu situaciju i Republiku Srpsku i tako dalje, je dugo. Ja vam to kažem. Pa, nije dugo, ajde da kažemo, nije baš da je prekratko vreme, ali nije dugo. Pogledajte, od 99. do dana današnjih 25 godina, tako? Evo, od korone 4 godine. 4 godine, tako da ne... Pa znamo šta se sve izdešavalo. Umeđu vremenu smo i zatvoreni bili i vakcinisani. Ali kao da je juče bilo. Pa... Onako. Relativno je sad, da li je dugo ili nije. Pa dobro, ali hoću da vam kažem, ako je svet na ivici, jer stalno svi pričaju, na ivici smo oružanog sukoba, na ivici smo da Srbi na severu Kosova i Metohije kažu dosta je bilo, jer će predsjednik između ostalog najveći deo svog govora, kako je najavio, posvetiti situaciji... Ali predsjednik hoće geopolitikom da rešava pitanja, a ne ratom. Ma jasno mi je to. To je, mislim... Ne mislim ja da želi... Ne mislim ja da država želi i predsjednik želi da ratuje. Ja vam kažem da Srbi na severu Kosova šalju na dnevnom nivou poruke i kroz medije, pa vi znate jako dobro kakva je situacija tamo. Dakle, ljudi su uplašeni, ljudi su maltretirani, upadaju im u kuće, prebijaju ih. To je jedna neizdrživa i neodrživa situacija na severu Kosova. Zato vas i pitam, dakle, taj moment dok mi dođemo... do tog litijuma. Šta će biti, recimo, evo konkretno sa Srbima na severu Kosova i Metohije? Ako dođemo do litiju? Situacija na teritoriji severa Kosova i Metohije jeste zaista više nego napeta. I ta napetost se osjeća i u Beogradu. I verujem da država ima plan. Sad ne bih sebi dao za pravo da umjesto državnog vrha dajem neke ocjene i prognoziram u kom pravcu treba da ide, ali u svakom slučaju ne treba da reagujemo sa više napetosti jer to može da dovede do neželjenih sukoba koji bi se posle prelili i na Bosnu i Hercegovinu. A verujete u mir na ovim prostorima? Kad pričamo o mudrosti, kad pričamo o politikama, jel verujete, bez obzira na to koliko je situacija komplikovana i teška, da je moguće, ako se želi mir, da je moguće mir i održati? Pa reći vam samo jednu rečenicu. Upravo zato što Aleksandar Vučić nepokolebljiv u svom stavu da održi mir, mislim da je njemu ugrožena bezbednost. Postoje sile koje hoće rat, ja sad to ne bih dalje razrađivao. Ali eto, ja iskreno nikad nisam govorio o tome da li sam uplašen za njegovu bezbednost. Nisam uplašen, ali osjećam neku bojazan da mu je ugrožena lična bezbednost. Osjećate upravo ili zato... znate? Velika je razlika. Pa dobro, ne bih sad ulazio da ne uznemiravamo javnost, ali u svakom... Već ste dovoljno uznemirili. Dobro, dajde da ne idemo dalje, ali u svakom slučaju, ponovit ću ovo... Dobro, samo mi recite, osjećate ili znate, velika je razlika. Pa evo, osjećam, ajde ovako. Osjećam ono što čitam malo iz medija i vidim i kad uporedim sve koji su taj mir želi da održe koliko im je bila i ugrožena bezbednost. Neki su, naravno, se povukli sa scene, ali on to neće. Hoće mir po svaku cenu, a onaj ko se ispreči velikima koji žele sukob zarad nekih drugih interesa, obično na ovim prostorima na Balkanu mu bude ugrožena bezbednost. Pa evo, i u Americi mu bude ugrožena bezbednost. Ja verujem u naše bezbednostne službe. Nikad nisam imao veće poverenje u naše bezbednostne službe. I gotovo sam siguran da se ti neki crni scenario neće dogoditi. Da. To tako ste sad rekli, kao da ste ispričali neku priču, a u stvari ste rekli da je život predsjednika države ugrožen i da verujete u službe bezbednosti, jer on, pošto želi mir, njemu ga neko želi da likvidira. Ja sam to tako razumela. Pazite, i kao ne biste dalje o tome... Koliko ja vidim, on je jedini političar na Balkanu koji zaista
istrajava u tome da održi mir. Mi smo svašta i ovako u posljednjih nekoliko dana imali mogućnosti da pročitamo i da čujemo. Je to vaš osjećaj na osnovu medija i onoga što čitate u medijima ili imate ipak neke malo informacije koje mediji nemaju? Nema informacije koje mediji nemaju. Nemojte vas od mene da pravimo sad nekog velikog... Ne pravim nikakvog, nego pričate priču pa me interesuje. Ali prosto kada imam utisak kada bi on išao u pravcu sukoba da bi to neke velike sile možda i žele, da on krene u pravcu sukoba. On to mudro balansira i više ni meni i mnogima nije jasno odakle mu više toliko strpljenje i toliko trpljenje da po svaku cenu hoće da održi mir. Kada pričamo o tome kako prođu lideri koji žele da održe mir, onda se pomene uvek i Trump. Kada veliki žele rat. Da dodamo samo još to. Da, dakle, ali ovde baš nisam to htela da kažem zato što je Trump, odnosno Amerika je velika. Trump nekome smeta u ovom trenutku i dakle kod njega imamo vrlo jasno dva pokušaja atentata. Dakle, bezuspešna. Mnogi kažu kada pričaju o tome šta mislite ko će pobediti, ne znam, Biden ili Trump, mnogi kažu pa Trump ako preživi. Harrisova ili Trump? Biden nije više. Izvinite, Harrisova ili Trump. Dakle, Biden ako Trump ako preživi. Zašto danas je ljudima koji, a Trump je neko za koga kažu, bude li došao na vlast, on će završiti rat u Ukrajini? Je li Trump mirotvorac? Pa činjenica je da Trump za vreme njegovog predsjedničkog mandata da nije započeo ni jedan rat u kojoj su bile uključene Sjedinjene Američke Države, što opet ne znači da su Sjedinjene Američke Države započinjale i ratove kada, dakle, posle Trumpa, pre svega pričam o ratu u Ukrajini i ratu na Bliskom istoku. Dakle, tu Sjedinjene Američke Države pomažu, u slučaju Ukrajine, pomažu zemlju koja je napadnuta. Neko je napala nekoga, vi ste dobro malo pre rekli kada smo pričali o odnosu Rusije i Ukrajine, da je Rusija napala Ukrajinu, a ne Ukrajina Rusiju, iako ste kod nas imali naslovne strane da je Ukrajina napala Rusiju, ali dobro, to je jedna druga vrsta fenomena. Opet, s druge strane, da li bi Trump, da li će uspjeti tako lako... Dobro, čekajte, jel mislite da stvarno neko tu ima dilemu? Pa neki su... Ne, jedno je šta vi želite da poturite kao istina. Ali jasno je ko je koga napao. Pa znate, ali kada poturate tu vrstu istine, vi znate kako deluju dezinformacije i hibridna dejstva u savremenom dobu. Vi imate ljude koji veruju da ih vakcine ubijaju, imate ljude koji veruju da ih avioni koji lete truju hemijskim nekim elementima, vi imate ljude koji veruju da je ravna ploča. Mislim, kako vam kažem, živimo u eri društvenih mreža gde svako može da kaže najveću glupost i da stekne 1000 sledbenika. Dobro, samo, imamo tu dilemu neko? Imate vi dilemu ko je koga napao? U kom smislu? Rusija, Ukrajina. Pa, želite da pojednostavite to. Ipak je stradanje ruskog naroda u Ukrajini bilo više, da kažem, decenijsko. Nije došlo do sukoba tek tako. To je bilo isprovocirano. Ne, ali nije to uopšte sporno, nego je samo tema... Tehnički ko je koga napao. Pa, Rusi to zovu specijalnom operacijom, tako? Ne pitam šta Rusi misle, pitam ja vas šta vi mislite. Ko je koga napao? Pa prvo, vi sad teritorijalno gledate, ko je napao ruski narod na teritoriji Ukrajine? Ne, pitam vas, ko je počeo rat u pravom smislu te reči na teritoriji Ukrajine? Ko je koga, kad kažemo počeo je rat, tako što se desilo to i to, ko je to uradio? Pa, da kažemo, ova dejstva oružanih snaga je krenula prva Rusija, nesporno. Da. A što mi je to smešno? Zato što se ne počinje sa tim ratnim dejstvima tek tako. Ne može da se pojednostavi. Pa tek tako ne može da se pojednostavi. Ima uzrok. Ima uzrok i pred istoriju. Ko je koga napao? Evo, kažite. Ko je koga napao u ratu u Bosni? Kako je počeo rat u Bosni? Ima teorija da je krenulo na svadbi, a kako se to tek tako počinje rat? Uzima se oružje i kako da bi krenuo rat, neko mora da se naoružava. Pogotovo u Bosni. Neke snage su bile naoružane u Jugoslaviji koja je bila vojna sila u to vreme.
Mislim, zamislite kako tako jednostavno, kao ono Draža, je li bio zločinac ili je bio heroj? I to je to. Ili je ili jedno ili je drugo. Pa mislim, nije baš tek tako jednostavno odgovoriti na ta pitanja i o Titu koje ste mi postavili. Prosto neću, ne bih da budem neozbiljan. Dobro, dobro. Dobro, i onda samo sam želela da vidim da li imamo tu neku vrstu dileme. Dakle, jasno je sve šta se desilo u tom sukobu, jasno je šta se dešava u ovom trenutku u svetu, ali šta može, i ajde da time završimo priču o debati u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, šta može ovaj današnji, sutrašnji dan, preko sutra, subotu, šta može promeni u svetskoj politici? Da li možemo da očekujemo da će se neko dogovoriti da se stane sa onim što se dešava u Gazi? Pa, ako gledamo, imali smo pre nekoliko dana kada je sklopljen ovaj pakt za budućnost, dakle, bile su ogromne podele između zemalja u razvoju, 77 zemalja u razvoju plus Kina i zapadnih razvijenih zemalja. I tu su Nemačka i Namibija su pregovarali, usaglasile su i pakt je postignut konsenzusom. Dakle, pokazalo se na jednom primjeru kada postoji veliki zajednički interes, a to je suprotstavljanje klimatskim promjenama, to je, dakle, rad na održivoj budućnosti, održivom razvoju, dakle, da mogu da se usaglase. I sad, kakva je snaga pakta, koliko je on obavezujući, koliko će imati uticaja, to ćemo da vidimo. S druge strane, kada nema interesa, teško je, dakle, teško je sada očekivati da će govor jednog, dva ili pet svetskih lidera, pa i da su najmoćnije zemlje sveta u pitanju, da će njihov govor u Ujedinjenim nacijama nešto da promeni. Sve oni znaju to. To se samo ponavljaju argumenti. Ali što se onda to održava? Dakle, nije samo forme radi. Apsolutno nije forme radi, ali u ovom trenutku Ujedinjene nacije su marginalizovane. Zašto? Zato što njihov centralni organ odlučivanja koji može donosi obavezujuće odluke, a pričamo o Savetu bezbednosti, je blokiran, ja. Tako, blokiran je zbog potpuno suprotstavljenih po nekim nebitnim, efemernim pitanjima njihovi interesi su suprotstavljeni. Dakle, pričamo o stalnim članicama koji imaju pravo veta. Rusija, Kina i tri zapadne zemlje. Sjedinjene Američke Države, Francuska i Velika Britanija. Dakle, potpuno su im suprotstavljeni interesi. Savet bezbednosti, evo, ja se ne sećam kada je doneo neku odluku da neko nije stavio veto. Dakle, on je potpuno blokiran. Kada vam je takav organ blokiran, onda i čitava organizacija trpi. A su opet svi došli? Pa svi dolaze, naravno. Dolaze, jer to je forum gde se čuje glas, gde svetska javnost čuje, ali kažem, u ovom trenutku, nažalost, uticaj Ujedinjenih nacija je marginalizovan. Što ne znači da u perspektivi nam ne treba takva organizacija. I da neće ojačati. Čovečanstvo ne sme da ponovi grešku sa Ligom naroda koja se raspala kada se našla u takvoj situaciji. Dakle, moraju da se traže mehanizmi kako da se ojačaju Ujedinjene nacije, jer budućnost čovečanstva zavisi od toga. Ako se budemo odrekli jedne takve organizacije, jer treba da prođemo kroz još jedan svetski rat da stvaramo treću takvu organizaciju posle Lige naroda i Ujedinjenih nacija. Mislim da čovečanstvo nema pravo na takvu grešku. Upravo zato niko ne odustaje od Ujedinjenih nacija. Vi ste dobro rekli, u perspektivi, ako bude postojala dobra volja, ako se usaglase interesi, a kažem, izazovi sa kojima se suočavamo mnogo su teži i drugačiji od onih ključeva i sukoba iz prošlosti. Dakle, klimatske promjene podjednako pogađaju i Rusiju, i Ameriku, i Kinu. Nedostatak nekih resursa također će podjednako da ih pogađa. Migrantske krize također će. Transnacionalni kriminal, međunarodni terorizam. Dakle, izazovi sa kojima se suočava čovečanstvo podjednako pogađaju sve sile. Da, i u stvari kada neko kaže, pa da, Ujedinjene nacije su u blokadi, ti svi sastanci obraćanja nemaju smisla, onda shvatite iz obraćanja predsjednika da je dogovoreno nekih potencijalnih 100 miliona, vraćamo se opet na ekonomiju i to sve, dakle, mimo ove glavne govorancije. Pa sasvim sigurno je prilika da se susretnu lideri. Postoji taj jedan deo gdje se kaže da je to tamo samo obična pričavnica, ali s druge strane i susret lidera gdje zaista postoji prilika da se nešto i govori o ekonomiji, odnosno da se... Pa ne da se govori o ekonomiji, da se dogovara. Da se dogovara, bravo, odlično, bravo se. Da se dogovara i da se bukvalno krene u realizaciju već koliko... Sletite na aerodrome svoje zemlje, već počinjete u realizaciju. Jeste, i juče je bili razgovori sa Philip Morrisom. Dakle, i sve to se dešavalo juče
Na jednoj strani sve tako od nas, Skupština priča o rebalansu budžeta, litijum kao jedna od tema o kojima je opozicija rekla da će se razgovarati. Opozicija je mimo dnevnog reda pokušala da raspravlja i o Rafalima, i o Kosovu i Metohiji, i o platama. Burno je bilo na sednici, ne znam da li ste pratili. Kako je, ja sam bio narodni poslanik. Znam. Kakva je to Skupština ako ne bude burno? Mislim, onda i nemamo. To je normalno. Je li to neprijatno kad je burno ili je tad baš zabavno jer je to neka polemika, razmena mišljenja? Pazite. Ili to zavisi od osobe? Sjetite se Šešelja kada je 90-ih i početkom 2000-ih bio opozicija. Bilo je burno, ali oni su imali politiku. Ovdje nije problem što je burno, nego što opozicija nema politiku. Dakle, vi hoćete tim nekom polunapetošću nekom ili polunapetom atmosferom da stavite u fokus vašu politiku. A vi samo ovdje hoćete staviti u fokus mrzim Vučića. To nije politika. I to je ono što mene, iskreno vam kažem ovako malo, kao čovjeka koji se više od pola života bavi, od rane mladosti se bavi politikom, čini me nesrećnim što mi nemamo političku scenu, a ona zavisi isključivo od opozicije. Politička scena je razigrana onoliko koliko je opozicija ima politiku i koliko je snažna. Svi čekaju danas priču o rudarenju i o litijumu u Skupštini, pošto nekako je to nešto što se očekuje za danas. I kako mislite da će to izgledati? Dakle, ako mislite da je... U onoj meri u kojoj oni budu govorili o litijumu kao geopolitičkom pitanju, to ima smisla, zato što je to politika. U Skupštini Republike Srbije su politička pitanja. U onoj meri u kojoj se oni budu bavili onim s čime treba se bavi naučna zajednica, oni izlaze iz domena politike, koriste teren koji građanima, koriste temu koja građanima nepoznanica, da stave u fokus ono svoje mrzim Vučića. A to nije politika i unapred je osjećeno na neuspeh. Pričam o dejstvu opozicije. Dakle, juče je bilo i na relaciji New York, Beograd, Narodna skupština, onako sitnih prozivki. Dakle, predsjednik Vučić je izjavio da će Panta nastaviti da mesi pitu dokle god bude trebalo, aludirajući na, u stvari, poziv poslanika ekološkog ustanka Aleksandra Jovanovića da dođe i pokaže poslanicima kako će to onda ih razbuca kao Panta pitu. I, da vam kažem, izgubili smo humor. Izgubila je Skupština i to nešto što je nekad bilo, kad vi podsjećate na neka vremena. Nekad smo se nečemu i smijali u toj Skupštini. Nekada je... I to smo se smijali u vreme rata. U teškim vremenima, tako? Mi smo izgubili i humor, i dušu, i nekako sve to deluje kao borba na život i smrt. Svi su nešto ljuti, svi su besni. Svi jedni drugima drže predavanje, nemoj ti meni, gledaju se onako svi utanjili sa očima. Dakle, tu je jedna atmosfera neke mržnje koja isijava sa ekrana. Kako smo došli u tu situaciju? Da nema pa ni ničega što je smešno. Pa imate dva uzroka. S jedne strane, odsustvo kulture dijaloga, koja već duže, dijalog već duže vreme ne postoje u Srbiji, upravo zato što jedan dobar deo opozicije sve o svoju politiku na potpunu personalnu fiksaciju na predsjednika Vučića i dakle oni gledaju ako je Vučić za nešto, oni su po defaultu protiv toga. Tako je. Pa onda često padaju zamku da budu... Da je Vučić protiv litijuma, oni bi bili za litijum. Tako je. Nemaju politiku, to je problem. Dakle, kada ste a priori protiv nekoga, uvek ćete doći u situaciju taj neko, taj najgori na svetu, uradit će kad tad jednu dobru stvar. I vi ćete biti protiv te dobre stvari. Dakle, to nije ozbiljna politika. Opet, s druge strane, pored odsustva kulture dijaloga, imate konstantnu potrebu da se dramatizuju nepotrebno neke stvari, da se preuveličaju po sistemu drama kvina. Dakle, oni prave predstavu od svega da bi šta, da bi privukli još nekog glasača. Međutim, ja mislim da ovdje nije uopšte ovdje ni u pitanju borba protiv vladajuće stranke, protiv SNS-a i vladajuće koalicije. Mislim da ovdje borba unutar opozicije. Ko će da bude stečajni upravnik tog prilično bankrotiranog preduzeća? Dakle, tu se vodi borba ko će da preuzme primat unutar opozicije, jer to je jedan
mali feud, to je jako ugodna pozicija da budete šef opozicije, koliko god je ona neuspešna da gubi na izborima, ipak imate neke privilegije, a nemate apsolutno nikakvu odgovornost. Dakle, mislim da je ključ njihovog dramatizacije čitave ove situacije oko litijuma i oko svega, dakle, ja mislim da je ključ borba unutar opozicije za prevlast, jer znate, mi nikada nismo imali od srednjeg veka, od kad je nastala Srbija, u vreme Uroša, prvo kad su dovedeni prvi savski rudari, dakle, u Srbiji rudarenje je bilo normalno. U svakoj zemlji je normalno da se rudari. Dakle, mi nemamo ovde, nije ovde fokus rasprave da će se poštovati ovi ili oni ekološki standardi. Vi ste malo pre postavili to pitanje, da li Evropsku uniju zanima kako... Dakle, da bi baterije iz Srbije išle u Evropsku uniju, moraju da imaju ekološki pasoš, da su proizvedene pod ekološki prihvatljivim uslovima i standardima. Dakle, ne možete drugačije da izvozite bateriju u Evropsku uniju. A to je podložno kontroli, verifikaciji, tu će da dolaze njihovi timovi koji će da proveravaju da li se poštuju ekološki standardi. Dakle, to bi trebalo da bude rasprava. A ne da li uopšte ćemo mi da rudarimo ili nećemo. Pa su onda imali ideju da se zabrani rudarenje zauvek, ikada, a onda kažu, pa ne, ne, ajde, nije to baš normalno. Ajde na 10 godina. Ajde na određen period, pa ako mi dođemo ili ne dođemo, vidjet ćemo da ćemo da produžimo. Dakle, mi imamo ovde posla sa ozbiljim, znate, to podsjeća na onaj ludistički pokret u 18. veku. Ali, Marko, to na tvojom mjestu... Kad su htjeli da uništavaju mašine, znate, zato što su one... Poslednji put kad sam sedao u ovom studiju, na tvojom mjestu je sedao Ćuta. Tako da bio je vrlo miran u tom duelu ovde. Sa mnom ne znam da li nešto ja na njega utičem onako pozitivno, ali bio je vrlo... Ne možete prosto da ga ne prepoznate. Pa dobro, da, bio je on nekoliko puta ovde u studiju i uvek je bio... I baš je bio... Uvek je bio pristojan, da. Ali ovo je pitanje i za vas. Dakle, zašto se mrzimo? Izvinite, ja ne mrzim nikoga. Pa ne mrzim ni ja, ali... I verujem da moje kolege iz SNS-a ne mrze nikoga. Da vam kažem, to što se vidi sa ekrana je jedna... nervoza, jedna... Pa evo, pogledajte, dakle, šta se dešava? Ajde da prebacimo na sport priču. Evo, znači, iz Skupštine da odemo na, recimo, jučerašnju utakmicu Zvezda Partizan. Dakle, gledate onaj teren, šokirani... Ja ću vam samo jednu stvar. Ja sam završio Ajde. Fakultet fizičke kulture, tako se zvalo u to vreme, sad to fakultet za sport, a sad sam 4. godina pravnog fakulteta. Pa ako Bog da, već za godinu i po dana... Eto, i pravni ću završiti. Mislim da je, kao profesor fizičkog vaspitanja, vam kažem, kao neko ko je isto u sportu bio, mislim da je fudbal precenjena stvar. Dakle, Isti jedan od retkih muškaraca koji je to misli. Ja zaista mislim da je fudbal precenjena stvar, a i pritom nije ni lep sport. Mnogo ima lepših sportova, kao što je, na primjer, košarka, odbojka, od individualnih, tenis, stoni tenis i tako dalje. Tako da ja zaista, verujte mi, evo, iako sam te struke, ja ne pratim fudbal i neverovatno mi je da ljudi imaju tolike plate u fudbalu, ti fudbaleri da tolike milioni i tako dalje, a da neki lekar, hirurg koji ti je neophodan ima 1.500 €. Prosto, meni je to anomalija. Ljudi kažu fudbal je najvažnija sporedna stvar na svetu. Ja kažem, fudbal je anomalija. Anomalija je taj poredak, kako ste rekli, u zaradama. Ali dobro ste rekli, najvažnija sporedna stvar, ali ipak sporedna. Da. A ljudi su spremni da ginu zbog fudbala. Ja mislim da je anomalija zato što precenili smo ga. Eto, to je prosto zbog toga. Da, pa dobro, sad ste me, baš ste me zbunili. Nisam uopšte očekivala ovakav odgovor. Dakle, ovom kažem kao neko ko ima legitimitet da govori. Dali ste uvod, ali isto tako sam baš pitala... Nemam sina, imam čerku, vodim je na košarkaške utakmice, a da imam sina ne bi išao na fudbalske utakmice. Za koga navijate? Za Crvenu zvezdu, znam se. Dobro, ali kada... Verujem u Boga i navijam za Crvenu zvezdu. Zašto sam vas uopšte pitala ovo? Verujem da ste videli šta su huligani... napravili od terena u Humskoj samo dan pred derbi. Strašno. Zaista strašno. I dakle, to se juče videlo u prenosu. Na šta liči onaj teren? I to je neki njihov, koliko sam shvatio, unutrašnji obračun u Partizanu. Pa tako, pišu mediji. Ne bih ja sad da im kvarim žurku, pošto nam je za Zvezdu, ali u svakom slučaju, užasno je to da imamo, zaista. Da. Pa mislim, nešto mi je nedovoljno, to užasno je to. U onoj meri u kojoj je to krivično delo, znači, državni organi treba da se time pozabave i to je to. Ne bih ja radio, ja da sam tužilac. Ma ne, ovo vas više pitam iz tog ugla. Dakle, mi stalno imamo na delu
ko polunasilje. Dakle, vi uđete u Skupštinu, deo opozicije kaže mi ćemo, ne znam, ovo da uradimo, ono da uradimo. Dakle, stalno vam je neka, vi živite u polu pretnji. Dakle, vi ako, evo, recimo, kažete... Koji je glas, šta je pokretač u životu, u svemu? Ljubav bi trebalo da bude. Ljubav je pokretač. Dobro. U svemu. Ako nemate ljubavi, nema uspeha. Dakle, njih treba da pokreće ljubav prema Srbiji, a ne ljubav prema moći i prema vlasti. Srebro ljublje ili vlasto ljublje i tako dalje. Vlast je samo posle posledica ljubavi prema Srbiji. Vlast treba da dođe kao posledica ljubavi prema Srbiji. Tako smo mi došli na vlast. Borili smo se protiv pljačkaških privatizacija, volili smo svoju zemlju, dobijali smo batina od policije, ali branili smo svoju zemlju i kao posledica ljubavi prema Srbiji došli smo na vlast. A ne vidimo ovde ljubav prema sopstvenoj zemlji kada je u pitanju opozicije. Od kada ste vi u SNS-u? Ja sam bio na ovoj strani. Ne, ja sam bio... jedan od najbližih saradnika Aleksandra Vulina i potpredsjednik njegove stranke, ali svakako smo bili na... Pa dobro, ali od prvog momenta ste koalicioni partneri. Tako je, bio sam na ovoj strani, da. Da, i mene i konkretno i Aleksandra Vulina su 2010. postojavali američki vojnici na Jarinju. Mi smo išli na Kosovo i Metohiju 2009-10. Lično Aleksandar Vulin i ja. Nas su postrojavali američki vojnici. Iako su nas postrojavali, mi smo svaki put opet dolazili. Kad god je bila kriza, mi smo odlazili tamo. A jeste i dalje u toj stranci? Ne, ja sam sad u Srpskoj naprednoj stranci. A što ste... Ali samo hoću da vam kažem... Mislim, što ste prešli kad ste u koaliciji? Da smo iz ljubavi prema Srbiji rizikovali. Detek moje kad se rodilo, ja sam bio na Kosovo i Metohiji. Došao sam na 10-15 minuta da vidim svoje dete i vratio se na Kosovo i Metohiju. Iako mi je rečeno, slobodan si, ajde kući. A šta ste radili na Kosovo i Metohiji? Borio se za interese svoje zemlje. Pa, eto, tako, borio sam se kroz Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Me je uputila tamo da pomogne srpskom narodu u političkoj borbi. Naravno, ja nikad nisam učestvovao ni u jednoj drugoj borbi, osim u političkoj. Dobro, pa, ali mislim da je važno da to kažete. Da, pa ne mislim da ste išli da pucate. Ne, politička borba. To je bila politička borba. Tada je krenulo, to je bila 2013. potpisan je Briselski sporazum. Tamo je bilo među Srbima neslaganja i tako dalje i bilo je potrebno malo da se pomogne, da se ujedine i tako dalje, pa mene bije glas da umem sa ljudima, pa sam išao tamo. I koliko ste dugo bili? Ste živeli? 3-4 meseca. 3-4 meseca. Dobra, samo mi niste rekli što ste iz Vulinove stranke prešli u SNS? Pa, sad ne znam koliko vam je na mesto ovo pitanje, ali u svakom slučaju ću vam reći... A što nije na mesto? A ne, ako je nepristojno, nemojte da mi odgovorite. Pa zato što deluje kao da imam neki sukob sa Aleksandrom Vulinom, a reći vam da imam jako dobro mišljenje o njemu. Ne deluje, pa kakav sukob? Samo mi nije jasno zato što Aleksandar Vulin i dalje u koaliciji sa SNS-om. I treba da bude i to je, on je najrealniji partner Aleksandru Vučiću i imam jako visoko mišljenje o Aleksandru Vulinu. Od svih političara na ovoj sceni s njim sam najviše soli pojeo. Dakle, jedan veoma hrabar i nezaustavljiv političar koji dugo traje i veoma inteligentan, jako inteligentan čovjek. Ja sam u jednom trenutku, a ovo sad bez veze da pričam ličnu priču, doživeo, i pre iscrpljen sam bio i prosto sam dao ostavku na sve funkcije. Mnogo tereta je bilo, mnogo sam tereta nosio pa sam dao ostavku na sve funkcije i povukao sam se, da kažem, malo više u novinarstvo. I dobio sam poziv od predsjednika Vučića da dođem u Srpsku naprednu stranku i ja ga prihvatio sam. Dakle, ništa, sve, dok sam bio narodni poslanik, sve predloge pokreta socijalista, koji ima u to vreme 3 poslanika, ja sam im svojim potpisom dao, iako sam bio naprednjački poslanik, dao sam im podršku. Dobro. Da zaključimo... Iskreno, ja sam pokret socijalista i smatram nekim crvenim krilom Srpske napredne stranke. Pa dobro, da, postoji... Više od partnera, više od partnera. Pokret socijalista je Aleksandru Vučiću više od koalicijnog partnera. Da. Kada se, za kraj, mi samo recite, kada se bude analiziralo ovo vreme za 2 godine, kako ćemo ga opisati? Šta se danas živi
u Srbiji? Koji moment? Istorijski. To je jako teško pitanje. Pa mi živimo neku vrstu renesanse. Ako hoćete, u sve izazove koje imamo, Srbija se obnavlja. Srbija nikada nije imala ovakav rast kao što je zabeležila poslednjih 7-8 godina. I ja se nadam da ćemo za 2 godine, i ne samo za 2, već i za 10 godina, moći da kažemo da je ovo bila tek prva faza od našeg višedecenijskog rasta. Ja se nadam da će to da se nastavi i upravo svoju energiju koju naša država ulaže u očuvanje mira i stabilnosti jeste da se nastavi taj kontinuitet. Jer ako Srbija ne bude rasla, vi nemate taj luksuz u 21. veku čak ni na stagnaciju. Ako stagnirate, vi zapravo zaostajete i vi nestajete. Dakle, borba je velika u današnjem svetu, moramo da održimo napredak. Srbija je uhvatila dobar ritam i ne sme da ga izgubi. Jer ako ga budemo izgubili, ja se bojim da nećemo izgubiti samo 1 ili 2 decenije, izgubit ćemo budućnost. Naša deca će da odu odavde, živeći u zemljama Evropske unije, pitanje šta će biti sa nama. Dakle, moramo da nastavimo da ulažemo energiju. A neće živeti u Rusiji? Mnogi u Rusiji definitivno neće. A što mislite? Neće ni u Kini? Pa neće, niko ne ide tamo. Pa dobro, u Kinu, mnogo više ljudi ide odavde u Kinu da živi nego u Rusiju. Jednostavno, ekonomske perspektive su takve da mi kulturološki, ekonomski smo više okrenuti zapadu. Čak i ljudi koji se zaklinju u Rusiju šalju decu na školovanje na zapad. To je činjenica i to je istraživanje Demostata govori. Jeste, pa to vam govori, pa vidite, ja sam bio i u Rusiji, u zapadnim zemljama. Rusija nije ono kako mi nju zamišljamo. Ona jeste napredovala mnogo od vremena Sovjetskog saveza. Moskva izgleda kao moderan evropski grad, Sankt Peterburg takođe. Ali kad odete malo više po unutrašnjosti Rusije, to je potpuno druga priča. Dakle, Rusija nije ono kako je prosečan Srbin zamišljao koji nije bio nikada tamo. A šta mislite, zašto neko koji je rusofil i voli Rusiju šalje dete na školovanje u Nemačku? To vam je razlika između mozga i srca. Znate, vi nekad možete budete zaljubljeni u neku hollywoodsku glumicu da je obožavate, ali ne možete nikada da se upoznate s njom, pa ćete da se oženite s devojkom iz komšiluka i to vam je tako. Dobro. Dakle, imamo i najnoviju vest. Više javno tužilaštvo u Zaječaru podiglo je optužnicu protiv Dejana Dragijevića i Srđana Jankovića, koji se sumnjiče da su ubili Danku Ilić, 2-godišnju devojčicu iz Bora. Optužnica je predata Višem sudu u Zaječaru na odlučivanje. Dakle, to su svi mediji preneli. I danas je bio taj dan kada se moglo očekivati, odnosno za kada je najavljeno da bismo mogli da dobijemo i optužnicu. Ključni dan u slučaju Danke, evo pišu i mediji o tome, jer je ostalo još 2 dana Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru da podigne optužnicu protiv Dragijevića i Jankovića, koji se sumnjiče da su usmrtili Danku Ilić uprkos tome. Dakle, kako je pisao i Blic, optužnica će biti podignuta danas i to se i desilo. Jel su ovo važna pitanja na koja javnost treba da dobije odgovor? Dakle, šta je sa 2-godišnjom devojčicom? Ovo nije politika. Nije politika, nego s jedne strane uznemirava javnost. S jedne strane uznemirava javnost kada se mediji rasplinu na tu temu, a s druge strane jako je važno da znamo da državni organi, odnosno u ovom slučaju tužilaštvo i istražni organi rade dobro svoj posao. Odnosno da će doći do, prvo sada smo došli do optužnice, koja ne sme da padne, to je najvažnije, a i u nekom razumnom roku da dođemo do presude, koja će biti pravična. Prema tome, to je dobro, s jedne strane, da to bude javnost o tome obaveštena, a ako se na ovu temu pravi ponekad i reality, da tako kažem, se malo grublje izrazim, to nije dobro. Onda je i na taj način malo i banalizujemo. Dakle, ovo je strašno, strašan zločin, i mediji ovde moraju sa posebnom pažnjom, novinari sa posebnom pažnjom da pristupaju. Kome da verujemo? Je li devojčica ubijena? Vidite vi šta se piše sve u medijima. Da li je nestala? Da li je ubijena? Da li su ova dvojica od kojih je jedan prvo priznao i opisao? Najgore što se svašta nešto piše u medijima, treba da sačekamo, znači sad imat ćemo optužnicu, u optužnici sve piše. Naravno, najvažnija je presuda, koja mora biti doneta u nekom razumnom roku, a ne ovo da traje 10 godina, nego za 2-3 godine, 2 godine da imamo pravosnažnu presudu. A je li razumno koliko traje suđenje
Miroslavu Aleksiću, optuženom da je počinio 4 krivična dela silovanja i 5 dela polnog uznemiravanja. On je optužen za to krivična dela, a da li je počinio, to ćemo vidjeti kada se završi sudski proces. Pa ne bih komentarisao sudski proces. 1361 dan traje suđenje Miroslavu Aleksiću. To je pritisak na sud. On je u pritvoru, sasvim sigurno, je li on u pritvoru koliko je sam... Davno, već nije u pritvoru. A nije u pritvoru? Ne, čak više nije ni u kućnom. A nije ni u kućnom, eto, ja sve te vesti koje me uznemiravaju trudice da ih ne čitam. A zato što traje 1361 dan? Predugo traje, nesporno je. Nesporno je da predugo traje. Da. To nije razuman rok. Sasvim sigurno smo morali do sada da imamo presudu. Makar prvostepeno. Makar prvostepeno, da. Da. Slučaj, još ovo, ovako kao student prava da vam kažem, slučaj nije lak iz razloga što je delo za koje se... Na koji slučaj mislite? Za Aleksića? Iz razloga što delo za koje ga terete je počinjeno pre više od deceniju, jel tako, možda i 15 godina, jel? Ne, ma kakvi 15 godina, ne. Mnogo manje, nije ni važno, dobro, prošlo su neke godine. X godina je prošlo, tako, nije počinjeno juče, jako je teško prikupiti dokaze, možda je to razlog zbog čega je proces traje malo duže. Jako je teško dokazati, to hoću da kažem. To je ono što sam u razgovorima sa advokatima... Pa čak i kažu da nije teško dokazati kada imate vještake koji veštače psihološku sliku žrtve. Ne bih da ulazi, onda ulazim previše u spore i vršim pritisak na taj način, vršim pritisak na pravosuđe. Da, jer misli da nije u redu da vršimo pritisak na pravosuđe, da bar se skrati vreme čekanja. Da imamo barem neku presudu posle 1360 i nešto dan. Zar mislite da nije javnost tu da bi vršila pritisak upravo zbog ovakvih stvari? Jer kako da vam kažem, neko će reći, pa šta vi znate, da li je to dugo ili kratko? Ako bi ovdje bio neki advokat, vi kao političar mislite nemate prava na to. Ako bi ovdje bio Toma Fila na mom mestu i to prokomentarisao, to bi imalo nekog smisla. Ima legitimitet da ja nemam taj legitimitet i ne bih dao sebi za pravo. Je li imate vi legitimitet da imate mišljenje i stav na temu ovih stvari? Jer ako možemo da pričamo o politici, ako možemo da pričamo o stvarima koje su geostrateški važne, onda stvarno mislim da možemo da pričamo i o stvarima koje su važne za pojedinice. Naravno, možemo, ali treba i da se upoznamo sa svim činjenicama. Koliko ljudi realno prati to suđenje na dnevnom nivou, kako se održava, dakle, koliko je upoznato sa spisama i sudskog predmeta u javnosti, jako mali broj. Upravo je zato dobro da budu tu advokati. Da izvršite sad istraživanje, vidjet ćete da je jako mali broj. Legitimno je da se vrši pritisak, da se ubrzaju sudski, jer naše pravosuđe je jako neefikasno, dakle, neprihvatljivo je neefikasno. U tom smislu, legitimno je da vršimo pritisak da se poveća efikasnost i da se smanji dužina trajanja sudskih postupaka. A konkretno u određenim, da zauzimamo strane u određenim sporovima, ako nemamo dovoljno informacija. Kažem, ko ima dovoljno informacija, treba da zauzima. Ja sam protiv toga da ne mogu da se komentarišu sudske presude. Zašto? Moraju da se komentarišu, ali morate da budete snabdeveni informacijama. A da spekulišete da li je ovo ili ono, a nemate konkretne informacije, mislim da to nije legitimno i da to često nanosi štetu. Znate, u redu je, sud treba da radi brže, ali morate da shvatite i razlozi. A koje informacije, Marko, vi nemate kada je reč o Miroslavu Aleksiću? Imate 8 žrtava. Tako je. 8 maloletnih devojaka u to vreme koje su ga optužile za seksualno zlostavljanje. Nemam ja dilemu po tom pitanju. Ja samo imam dilemu po pitanju... Vi pričate uopšte, ja? Uopšte, kolika kazna njemu treba da bude odmerena, da bude pravična i u skladu sa zakonom. Dakle, o tome sud procenjuje na osnovu raznih i svih tih iskaza, istraživanjem okolnosti pod kojima se to dogodilo. Dakle, mora da utvrdi tačno stepen njegove odgovornosti, odnosno krivice, ako se dokaže, i koliko to zaslužuje kaznu u skladu sa zakonom. Dakle, ja ne mogu o tome da sudim. E pa to, onda sam vas pogrešno razumela. Ima jedan problem u pravosuđu. Male su plate, sad će neko reći kako mala plata sudi je 1300-400 evra osnovnog suda. Ali posao, prvo da budete sudija, znate koji put morate pređite da dođete toga da budete sudija? Osnovnog suda. Pa te kasnije ovdje je u pitanju višeg suda, pa apelacijnog, tako dalje.
Dakle, da dođete do jednog sudije, višeg suda i apelacijog suda, to je ozbiljan proces i ozbiljno znanje. I sada mlađe generacije koje studiraju prava ne žele uopšte da idu u pravosuđe. Ne žele da budu tužioci sudije. Mi sad, kad bismo želeli efikasno pravosuđe, moramo da povećamo broj sudije, pre svega broj sudija i sudijskih pomoćnika. Ali mladi, novi kadrovi ne žele da idu u tu granu zato što to nije dovoljno dobro plaćeno. To je veliki problem. Tako je. A sada ako kažete, pa sudija treba da ima 3000 evra platu, on će kaže, pa čekaj, njemu je lagodan život, on u 4 sata isključi telefon. Pa nije, mislim, ako hoćemo da imamo državu, sudska grana vlasti mora da bude snažna, mora da bude efikasna i ljudi koji su angažovani u toj grani vlasti moraju da budu dobro plaćeni. Tačka. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala na razgovoru. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.